ukoliko ga je prihvatio cenjeni ruski reditelj, svi znamo o kome se radi, pa ukoliko zaista Miloš Biković zna da glumi, to je još veća tragedija, jer ne zaista, zato što u Rusiji nudi jedne sasvim drugačije projekte, a svom narodu, eto onda svojim raskošnim talentom, prikazuje jedan mulj i motiviše na kriminal i na masu nekih drugih stvari. Pritom svi ti ljudi reklamiraju kladionice, a dosta je upravo u tim kladionicama ili prostorijama bez prozora rastureno i brakova i porodica i možda otišlo nekih džeparaca za fakultete. Kad smo se već dotakli ove teme, moram da te pitam, da li ti se čini kao da neko namerno zatupljuje narod sa reality programom, sa tim nasiljem, kriminalom, vračarama, gatarama, numerolozima, astrolozima koji se ne skidaju sa televizije? Kao da neko namerno skreće pažnju sa nekih drugih stvari, kao da je to cilj. Ne znam koliko često ideš na selo. Meni je, dok Pa smo živjeli, nažalost, jako retko. dok smo živjeli u Hrvatskoj, deda mi je bio takozvani kooperant, radio je za Gavrilovića, imao je uvek 500-600 svinja. Na kraju je sve to ostalo, ostao je nažalost i pas luk svezan. On mi je pričao da svinje u suštini najviše vole pomije. A karakteristično je za pomije da njega kao proizvod na materiji izađu najjeftinije, a najviše mu donose. Ja mislim da je to princip reality programa, zato što gledalac ima apetit svinje, a onaj ko to proizvodi je najlakše i najjednostavnije da u jednu prostoriju stavite Filipe Carove, te Miljane Kulić, Kristijana, Eru Ojdonića, Bora Drljača imao wild kartu, njega nisu mogli da izbace, čovjek dok je bio živ. Izvini, moram da ti dodam iz Maja od šipova. Da, pa da, te ljude ne možeš čak ni izbaciti. Oni doslovno, ja mislim da tim pravilima ne podlažu. Izbaciš danas, on uđe sutra ponovo kao neki gost, pozivar, šta već. I ako tog Željka Mitrovića ili ovog cara sa Happy, a to ne košta puno, što im ne bi tamo obezbedio alkohol? Ne treba da im obezbeđuje ni prostitutke, jer ih je već kroz taj čin inicijacije i odabira Mislim, Željko ubacio. Mitrović je sad pronalazač. Pa dobro, dobro, Čovjek dobro. pravi nove izume koje će nas odvesti u vrh svetske elite. Po stepenu nesvaćenosti, on čovjek verovatno ima jako visoke domete, jer nailazi na više nerazumevanja od Tesla u svom periodu. Sad samo očekujemo da možda i njemu neko spali istraživački centar, ne znam gde je stacioniran, da li u Šimanovcima ili na nekom drugom mestu, pa možda se zaista za neki 100-150 godina otkrije da on stoji iza onog projekta tih vrilova za pileće nožice koje smo nekad davno isporučivali Kinezima, ali nisu ispoštovali dogovor.